Danas kad kažeš omladini, priča neki dan jedan brat, da mu je rekao drugi kako bi volio svoju kćerku udati. Kaže, ne znam kome da dadim svoje dijete. Nije mi kaj sramota Allaha, ako ima kakav hajlija, kaže, ja vam rekao, hoćeš ženiti moju kćerku. Ali kaj ne znam kome. Kaže, ovaj, hoćeš kaj pusti mene, a stvarno ovaj u društvu je ugledan ovaj brat. Kaže, de molim te, ima li kakav hajlija za moje dijete? Djevojka pokrivena, djevojka baš o sebi pri sebi. Čim se je pokrivena od 11. godine. Kaže on, dobro, i odim ja kao jednog naših hajlije, misleći da će da on hoće da se žene i kad sam ja pošao prije, kad je tad. Kaže, si došao meni da pričaš o braku, jesam. Ma daj, kaže, bar razguli, pusti kaj. Ja kad se ženim. Penik je tek 27 godina. Molim, koliko si jađe ti imao godina kad se ženio? Ja. Ja sam imao 21. Nismo stara. Nismo stara. Šta čekaš, bane bio? Šta čekaš? Kaj ne merem ja nju izdržavati? A kako je ne mereš izdržavati? Pavlaka je Marka i 25 femgi. Kifla je 20 femgi. Kifla tebi, kifla njoj, kifla tebi, kifla njoj, dvije kifla 40 femgi, Marka i dvije Marke si završi, dvije Marke i 5 femgi svaki dan. Ne mogu kaj svaki dan jesi Pavlaki, pa na kosu malo trave, pa napravo salate. Pure. Ili pure? Varkala, ja kad sam prvi put došao u Mostar 208, jedan brat me odveo na doručak, ispekao mi jaja i nasicao mi paprika unutra, vallahi koja sam jeo janjetinu. On je to u svojoj iskrenosti. Znate njega svi, neće njega spominjati. Allah da vam dade i na ovom i na onom svijetu. Habibi, nije suština šta ćeš, šta ćeš pit. Djeci, ne vjerujem ja kad potkiriju. A što ne vjeruješ potkiriju? Moraš, kad za nas cure uslovljavaju, kada imaš svoj stan, imaš svoj limuzin, da imaš onaj posudnje, ne ima to živio ništa. Šator, šator, kamenjar, kamenjar. Gornji zalik, gornji zalik. Tači ti ja. Haja. Riješ to pitanje, boj ne bio. Tvoje da nanijetiš, kaže onaj Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, trojicu je uzeo Allah subhanahu wa ta'ala obavez da ih pomogne. Dakle, onaj ko bude rad Allaha, krenu, kaže, onaj, u borbu na Allahom putu, Allah će ga pomoći, muđahida. Drugi, onaj ko krene traži zadnje, Allah će ga pomoći. I treći, koji hoće da se oženi, da se čuva svoju čast, Allah će ga pomoći. Wallahi billahi tallahi. Nikad neće bludnik, ni jašikovanje, ništa nećeš osjetiti slast, sve dok ne vidiš šta je brak. I ljepota braka. I dan, i noć, i odlazak, i dolazak, i punac, i puca, i sve pohoda. Sve ćeš osjetiti ljepote toga. A dok budeš landaru po Mostarskoj čaršiji i sa Markom u džepu i gledaj da ti jedna kafa bude 3 sata, pa spustiš. Ah, jes, vruć dan, pa opet svrkneš. Nije to živ bio život. Život je kad ti uzmiješ na sebe osobu da imaš onu koja će te pomoći u islamu. Pogledajte Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ko mu je prvi povjerovao? Koga je prvi podržao? Hatidža radijallahu anha. Kad se vratio sallallahu alejhi ve sellem prepadnut sa Džebelu Nur, došla mu objava. Kaže, zemiluni, zemiluni, pokrijte me. Ja sad sam se naježio. Pokrijte me. Prepustio sam. Kaže, ona Hatidža radijallahu anha. Ali pa šta je? Kaže, tako i tako. Prepustio se. Nije to kaj šeitan. Ti, kaže, činiš dobro, pomažeš sirotinju. Dakle, vežeš rodbinske veze. Ne bi te, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala ostavio na cjedelu. Kaže, ne boj se. Prvi, dakle, riječ utjehe pružila mu Hatidža radijallahu anha. Pomagala ga, sallallahu alejhi ve sellem. Čovjeka učinila od njega, pravila od njega trgovca. Pa šta? A mi danas čekamo da nam dođe neka. Evo ja bi, kaže, šta bi ti? Šta bi ti? Mršava da je ne treba ni rentgen. Bogata da ne treba da se patiš. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, kogod bude tražio ljepotu, neće osjetiti kaj ništa osim azab. Kogod bude tražio bogatstvo, neće osjetiti siromaštva. Nećemo, morat ću prekinuti onaj, kao 7. tački. Drug moj, dok ne uhvatiš se posla sa svojih 10 prsta i zamoliš Allaha dželešanu, ja rab, ti mene pomozi. Ja sam imao puno dugova i pitam ja svog šeha, rekao, šeh Barakala Fik imao dugovi, mi se rekao, naredal, ali ja sam uglavnom uzim od onih svojih kojima mogu da vratim. Dakle, unutar familije, daj džamđa, od tada, ja ću vam vrat, dajte, pravio sam kuću, jela mese i to se meni nazidalo, što rekao jedan moj brat, mnogo para i fakat mnogo para. I kaj ja, šeh, ulazim u dugove, radim ja non stop, ali šeh, dakle, nema. Kaže, uči dovu, Allahumma kfini bi halalike an haramike, vagnini bi fadlike amen sivak.
Rekao, šejh, najviše volim da učim dove kad sam na sežde, kad je tada ih uči. Wallahi sam za 2 godine vratio sve dugove, a bilo je preko 70.000. Kaže ona, kažem ja svom šejhu, rekao, šejh, krajem ne mogu sastavim, kad je samo tu dovu uči. Moli Allaha, Allah će te dati. Habibi, moli Allaha da ti dadne obskrbu, jer kad je došao jedan čovjek, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahom poslaniče, siromašan sam, kaže, ženi se. Pa došao nakon izvijek, kaže, Allahom poslaniče, ništa kaj nisam pomikao, opet se oženi. Došao treći put, dvije. Došao treći put, kaže, Allahom poslaniče, ništa nisam poboljšao svoje stanje. Kaže, opet se oženi i onda se, kaže, obogatio. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Allah pošalje na faku s nekim. Dođe onaj maksum u kuću, je li tako? Dođe onaj maksum, se rodi. Nemoćan. Dok ga mati ne podoji ili dok ga ti ne obezbiliš, ne može, maksum nesposoban. Ali dođe tetak i tetka i dajđa i amidža i strina i dajđinca, ovo je nana, dje, taf, gledaj para šta ga je darovalo, djete, puna beška. Došla mu na faka, a on nesposoban za bilo čim. Živ bio, i tebi će Allah smanatra poslati na faku.